Komšija, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Srećan rad. Hvala lepo. Svakog dana ovde prolazim pored vaše radnje i dopalo mi se prvo ovaj naslov Deda i unuk. Zbog čega? Pa, osnivač ove radnje je moj deda. I kad sam preuzeo ja radnju 2000. godine, odnosno 2001. ja mislim da beše, onda sam joj dao naziv Deda i unuk. U čast njemu, jer ipak je on osnovao tu radnju. A deda je godinama samo to radio? Da, da, on je radio u Krtaljević, možda 10 godina, pa je posto otvorio radnju i samo je to radio. Znači, celog života. Sa 13 godina je otišao na zanat i otišao u penziju sa 45 godina radnog staža. Je li imao svoju radnju? Da, da, od 89. godine. Gde je imao radnju? Pa prvo je bila na Kale gore, a onda smo 91. prešli ovamo. Deda je radio i ovde? Da, da, jeste. Evo šta me interesuje, ovo je zanat koji ipak ne umire. Ovo je obućarski, vidim i šnajderski. Čini mi se kako se vremene menjaju, tako i vi imate manje ili više posla. Tako ovaj posao, uslovno rečeno, nestaje ili se vraća. U kakvom vremenu sad živi ovaj posao? Odnosno, kako je ovo vreme za vas? Pa kao i svi poslovi, teško je svuda. Znači, ljudi nemaju novca. Ako nemaju novca da kupe nove, oni tako nemaju novca, znači, ni za popravke neke, znači, koje su već. Ranije su bile, znači, uglavnom neke sitnije opravke, jer je obuća bila kvalitetnija. Znači, pendžeta, flekne i takve stvari. I to se radilo. A sad, znači, kupe kod Kineza neku obuću za 1000 dinara i ovaj, kad donesu, ja prosto ne znam odakle da počnem da bih to sastavio. I onda, kad se ljudi puno preračunaju, čak i ja x puta kažem, znači to se ne isplati da se radi. Dobro, ja bih rekao da kad su ljudi imali više para, onda su više kupuju novo, a sada obrni, okreni, pa ipak do obućara. Oni jesu kupovali novo, ali nikada, koliko god su ljudi imali para, nikada nisu bacali obuću za te sitne stvari, da kažem, flekne, pendžeta. Znači, sad jednostavno, znači, ponekad toliko dođe pocepano da jednostavno ne znam šta da im radim, ne znam odakle da počnem. Dobro, ali znam da su u onom boljem vremenu ljudi imali kod kuće brojne stare cipele koje su stajali, uvek su kupovali nove, nisu išli kod obućara. A sad stičem utisak gledajući i ovde koliko ih imate, da ipak sada se odlučuje da se stegnu, da dođu kod vas da poprave, a ne da odu da kupe nove. Pa zato što znaju da ako odu i kupe novi, isto će takve da budu kao te što su kupili. Pa onda pokušavamo, znači, da uradimo to, da ojačamo, da to duže istraje. Inače, te nove isto izdrže kao i ove prethodne koje su imali. Sad je obuća, znači, ako izdrži pola sezone, dobro je. Mislite i ova u našim prodavnicama i ova kineska? Pa u suštini, sad je uglavnom sve kinesko. Tako da i u prodavnicama i kod Kineza, uglavnom i sve to kineska roba. I verovatno za nas, pošto smo mi ovako siromašni, znači se ta neka roba bude verovatno niskog kvaliteta zbog cene i zbog toga, tako da ništa ne može istrajiti duže. Ko više dolazi? Stari, mlađi, čak i po imovnom stanju možete da ih procenite. Ovi što imaju više para, pretpostavljam da slabije dolaze. Ne, dolaze svi ti što vi kažete imaju više para, znači to je obuća kvalitetnija. Znači oni ljudi koji nemaju para, to je uglavnom sve kinesko. Tako da dolaze, znači mladi i stari, nema tu pravila. Recite mi, od kada vi radite, li ovo jedini vaš posao ili ste se bavili nečim drugim? Obično je priča, radio sam u toj fabrici, pa je fabrika propala, pa sam morao tražiti rešenje. A ovo u vašem slučaju? Ne, ja sam, znači, odmah posle vojske preuzeo radnju od dede i 2001. godine, znači, sam počeo da radim samostalno. Imate porodicu? Da, imam suprugu i dvoje dece. Spremate naslednika ili? Pa, ja računam na to, ali vidjet ćemo. Neće mladi mnogo u to? Pa, nekako mi ne deluju zainteresovani. Dok tata daje novac i mama, onda, pa posle vidjet ćemo. Supruga radi? Radi, da. Može da se živi od ovoga? Pa može da se preživi, a da se živi teško.
Kakvi su uslovi, kako obaveze plaćate državi, je li ovo vaš lokal? Lokal je moj i jedino i to, da kažem, je neka prednost. Inače, ovaj, da moram i kiriju da plaćam, teško da bi radio. Verovatno bi zatvorio. A jeste paušalac ili kako, registrovana firma? Paušalac, da, registrovana firma. Da. Dobro, i kad dođu ljudi, vidim tu ima dosta toga, nastojite da, koliko vam je radno vreme, nastojite da što pre uradite kako bi mogli da naplatite, ili čak i naplate ide teško? Pa naplata ide teško iz jednog jedinog razloga, zato što ljudi čekaju penzije, uglavnom penzije, plate sad, pošto i onako je sve otišlo u đavola, znači uglavnom penzije, tako da ponekad bude hitno, a stoji po mesec dana kod mene. I vodite ih na dug? Ja pa se da. Događa da date cipele i onda upišete Petar Petrović dugove. Da, uglavnom sa stalnim mušterijama radim to, znači, inače onako koga ne znam, ne, normalno. Kada otvarate radio? Od 9 ujutru. I? Do 6 uveče. Ovako sedite ceo dan, se osjećate dobro, vi ste ipak mlad čovjek još. Pa to nije dobro, ali takav je posao. Stalno se sedi? Stalno se sedi, uglavnom je, znači, posao sedeći ceo dan, znači, sa lepkovima, sa farbama i tako to, tako da tu uopšte nije zdrav posao, ali šta ću drugo. Ima još jedan običaj, da obično kod obućara, berberina, šnajdera, ima neko društvo, se okupi pa mu pravi društvo i pričaju sa njim. Jel vi imate neko društvo koje dođe da vas zabavlja tu ili... Pa ima, normalno da ima, mada ja... Na čašicu razgovora? Pa čašica kod mene ne, znači ja u radno vreme... Alkohol... Ne, na čašicu razgovora, simbolično kažem, dođu da razgovarate, ne mislim da popiju. Da. Imate druga? Pa dolaze ljudi tako, uglavnom i mušterije, koliko puta sedne tako, znači dok ja radim pričamo i to, znači meni to ne smeta. Ili ima dosta obućara, je li konkurencija velika ili nije? Izubire ovaj zanat ili? Pa i... Ima ih poprilično ovdje u Pirotu, ima dosta ljudi koji su i radili u Krtarjeviću, pa su onda onako neke kućne poslove i to. Tako da ima ih dosta, ali ja se konkurencije ne plašim jer računam da radim kvalitetno, sad. Ima li oni koji rade na crno pa rade kući? Pa, pretpostavljam da ima, ja neću to da ulazim, ali ima ih sigurno, znači. Dobro, neka srećan rad. Kako se zovete, samo mi recite? Marijan. Marijan, prezime? Petković. A kako se deda zvao? Siniša. Deda Sika? Da, deda Sika. Dobro, ovo je priča i o deda Siki i o njegovom unuku. Neka je sa srećom. Hvala.